Veliki pozdrav svima ljudi, dobro došli u naš novi video. Danas kao što vidite po naslovu radimo nešto drugačije. Da, ako udahnem, igrica se menja. Naravno, challenge još uvijek nije počeo. Krećemo sa Far Cry 1, naravno. Tako da... Znači čim udahnem, ja ću se truditi da ne udahnem toliko brzo, nego da zadržim vazduh i to tako, ali čim udahnem, igrica se menja. Tako da možemo da nastavimo za 3, 4... Ok, evo nas u Wolfenstein 2009. Ok, 3, 4... Stao sam ponovno bez vazduha, ništa imamo ponovno. Ok, Ultimate Custom Night. Imamo sve na 20, znači idemo na najteže. Tako da, ajmo go. I go, krećemo. Like, ok, dobro, idemo dalje. Ok, Left 4 Dead 2. Inače da, ovaj challenge traje sve dok mi ne ponestanu igrice. Tako da, bit će interesantno. 3, 4... Damn it! Ok, idemo na drugu igricu, pošto ovaj challenge baš i ne ide, znači čovjek mora da diše, to je problem, čovjek mora da diše. Portal 2. Ajmo, možemo mi to. Ja ne znam ni do koje sam stigao, to je još gore. Nisam igrao 100 godina u igricu. Tako da, sad ima da umrem s vazduh, a neću da nađem ništa, to jest, što treba da radim. To je sad problem, ali dobro. Ću se snađi polako. Ima vremena. Nego da se ja nadišem lepo. Ok, krenuli smo. 3, 4...
nema, nisam ni stigao. I jao, brate. Okej, nova igrica, novi udah. Return to Castle Wolfenstein. Ništa, ajmo, 3, 4. Damn it! Ne! Kad preveć, toliko mi treba, znači, jao! Kill Rock. Garantujem da je malo vas za nju čulo, ali je odlična igrica, verujte mi. Znači, garantujem 100%. Tako da, 3, 4... Damn it! Već! Okej. Ovo je dosta stvarno teško, znači ne mogu da vam opišem. Okej, kanterica. CS16, ajmo. Moramo makar jednu rundu na ekspert. Nadam se da ćemo da uspemo, znači iskreno, nadam se. Tako da, ajde, molim Boga. Ne znam ni kjer, samo sam ušao u igricu, već je bilo ekspert, tako da samo sam utrčao i može. Ok, $800, ok, idem na kup. Damn it! Ajde, čavala. Čekaj, stani kako si igrao. Zaboravio sam, aha, ok. Ništa, 3, 4... Jao. Borio sam se, makar da pobedim jednu rundu i ne, nisam mogao. Ali čisto iz respekta mogu da pobedim. Znači, mora da bude nešto, znači... Jeste, video se zove čim udahnem, video se završava, ali bože moj, moram. Nisam odavno. A i baš hoću da snimim, iskreno. Jer ono,
Ko ne zna šta je CS 1.6, taj nije normalan. Toliko. Ništa, idemo na drugu igricu. Need for Speed Underground 1. Sa Toyotom Suprom koja je slična kao u Fast and Furiousu, mada ovo bi trebalo bude zeleno i to tako, ali pošto to ne mogu da ofarbam, onda demet, ali šta god. Tako da, ajmo, idemo drift, idemo automatic i koji ćemo? Ajde, drift. Track, ovaj 5 na 2 kruga. Iako ne vjerujem da ću toliko da izdržim, ali bože moj. Samo da se ja namestim. Može. Čekaj. Ne, nisam ni ovo uspjela da izdržim, ali idemo do kraja, da ispoštujemo sve ostalo. I ovo je prokleti pas, neće da umukne, znači, idem da izađem sad sa dvocevkom. Šans. Brate mili, šta mu je, zašto ovoliko laje, brate mili, ajde, shut the hell up, bre čoveče, što ti?